Počinjemo peti videoklip u nizu Excel uvod, u kome ću pokušati da vam objasnim opciju koja se zove Data Validation, ili po mom slobodnom prevodu provera ispravnosti podatka. Za početak da izbrišem sve ove unose od prošli put. Znači samo kopiram sadržaj jedne prazne ćelije da bi se sve očistilo. Proveru ispravnosti ću namestiti ili uključiti za ćeliju A1, to jest za unos u ćeliju A1 će biti omogućena provera ispravnosti podatka koji budemo unosili. Znači obeležimo ćeliju koju želimo da uključimo proveru ispravnosti. Idemo na opciju na deo menija Data. Imamo opciju Data Validation, to bi bilo provera ispravnosti. Kada kliknemo u donju polovinu ikonice, imamo tri opcije. Data Validation, koja će vam pokazati kako se namešta. Circle Invalidata, da kruži pogrešan podatak, i Clear Validation Circles, znači da isključimo krugove. Da objasnimo šta je to Data Validation. Znači klikamo u gornju polovinu ikonice, odmah nam se otvara ona prva opcija, Data Validation, i imamo tri kartice. Prva kartica Settings, podešavanja, Input Message i Error Alert. Prvo Settings. Validation kriterija, znači kriterijum za proveru ispravnosti, pa kaže Allow, što bi u prevodu značilo dozvoli, pa šta dozvoljavamo? Any value bi bilo svaka vrednost, po defaultu je namešteno any value, znači da su u sve ćelije dozvoljene sve vrednosti. Šta imamo još od opcije? Znači možemo da dozvoljavamo cele brojeve, whole number, decimal ili decimalne brojeve, liste, datume, vreme, text length ili dužinu teksta, i custom sami da podesimo šta to dozvoljavamo. Mi za početak recimo da želimo da unosimo, dozvoljavamo samo unos celih brojeva. Tada dobijemo opciju data, znači podatak, kakav podatak dozvoljavamo, pa po defaultu je between, znači podatak, ceo broj koji se nalazi između between, pa imamo opciju minimuma i maksimuma, da unesemo minimum, minimalni broj, i maksimalni broj, to je granice. Šta još imamo ovde u ovom padajućem meniju? Not between, znači bilo bi suprotno od prethodnog, broj koji nije između neka dva broja. Broj equal to, znači broj koji je jednak nečemu. Not equal to, broj koji nije jednak nečemu, to jest različitog nečega, od nekog broja. Greater than bi bio, dozvoljavamo broj koji je veći od neke granice. Less than, suprotno, manji od neke granice. Greater than or equal to, znači broj koji je veći i jednak nekoj granici, i less than or equal to, manji i jednak od neke granice. Naravno, granica je neki broj koji unesemo, ceo broj. Mi ćemo izabrati za početak opciju greater than or equal to. To bi bilo veće i jednako od, pa moramo da unesemo minimum. Minimum je recimo 0. Što znači nama će kriterijum biti, to jest dozvoljavat ćemo unos u ćeliju A1 samo celih brojeva koji su veći i jednaki od 0. Prelazimo na sledeću karticu. Input Message bi bila poruka za unos, pa stavljamo naslov, recimo pažnja. Input Message, pošto smo dozvolili da se unose pozitivni brojevi i 0, tu poruku ćemo i napisati.
malo sam se ovde dvoumio šta da napišemo kao poruku, znači stavio sam na kraju, molim vas unesite pozitivan broj ili nula. Ta poruka će se prikazati kada je ćelija selektovana, to je kada je obeležena. To je ovde otkačena opcija, show input message when cell is selected. Kada je ćelija selektovana, to jest obeležena, tada će biti prikazana ova poruka. Prelazimo na sledeću karticu. U ovoj kartici odlučujemo šta ukoliko se desi pogrešan unos, neispravan unos, pa imamo više opcije. Imamo više stilova, to jest stilovi stop, warning, information. Stop bilo prekid, warning upozorenje, a informacija samo data informacija po pogrešnom unosu. Za početak da objasnimo šta se dešava kada uzmemo samo informaciju. Naravno, ovde stoji otkačena show error alert after invalid data is entered, znači prikaži poruku greške kada je unet pogrešan podatak. Naslov, recimo da želimo da napišemo greška, pošto će ovo biti prikazano samo u slučaju greške. I error message, poruka, znači morali bi da obavestimo zašto mi smatramo da je greška. Naravno, mi smo ovde ograničili unos na brojeve veći i jednaka nuli, što znači da bi bilo poruka o grešci ukoliko bi bio unet neki negativan broj. Pa ćemo recimo o tome i da obavestimo. Znači, obaveštavamo korisnika da je uneo negativan broj. Potvrdit ćemo ovo i da vidimo šta se dešava. Evo vidite, ćelija je obeležena i daje nam onu poruku koju smo napisali, prvu poruku. Pažnje, molim vas, unesite pozitivan broj ili nula. To je ona poruka koju smo stavili na drugoj kartici koja nas obaveštava u neku ruku kakva je validacija ili kakva je provera nameštena. Ajde da namerno unesemo negativan broj da vidimo šta se onda dešava. Dobijamo poruku o grešci, naravno isto onu poruku koju smo mi uneli. Uneli ste negativan broj, tu poruku smo napisali, a naslov greška. Postoji mogućnost da potvrdimo OK, pa da ostane negativan broj, zato što je ovo samo informacija, ili da uradimo cancel, tada će nam se poništiti ovaj broj i očekivat će se drugi unos u ćeliji. Ajde potvrdimo sa OK. Vidimo da je prihvatio unos, iako smo obavestili o grešci, to je iz razloga što smo odabrali stil informacija. U ovom stilu je dozvoljen pogrešan unos, iako mi smatramo da je pogrešan, ali u stilu je dozvoljeno da ostane taj podatak, možda korisnik baš želi da taj podatak bude unesen na taj način. Vraćamo se na prethodnu ćeliju, obrisat ćemo uneti podatak i izmenit ćemo proveru ispravnosti. Recimo sad želimo da postavimo warning stil, da vidimo kako se on ponaša. Neka bude isto obaveštenje o grešci. Ok. Sada želimo da proverimo šta se dešava. Opet -10. Ista je poruka, samo što sada pita continue, to je da li želite da nastavite. Imamo opcije yes, no, cancel i help. Cancel je poništavanje. Ako bi pritisnuli cancel, poništi bi ovaj unos. Da li želimo da nastavimo? Yes, želimo. No, ne želimo da nastavimo. Ukoliko bi pritisnuli yes, prešao bi kao i malo pre u novi red i dozvolio bi unos -10. Ukoliko pritisnemo no, vraća nas na sadržaj ćelije i ostavi markirano -10, to jest da možemo da promenimo. Unosimo 10, pritisnemo enter i ovaj podatak je prihvaćen zato što je u proveri dozvoljen. Ovo je broj koji je veći od nule, veći i jednak od nule.
I još jednom da promenimo proveru, obrišemo sadržaj ćelije i da uzmemo na kraju treću opciju koja je defaultna po otvaranju data validation prozora. Stop nam neće dozvoliti da ostane podatak koji je pogrešan po našem podešavanju. Ajde da vidimo kako to izgleda. -10. Uneli ste negativan broj, znači poruku nismo menjali, poruka ostaje ista. Jedino što sad imamo opciju retry, cancel i help. Retry bi bilo pokušajte ponovo, a cancel bi bilo da se poništi ono što je uneto. Retry bi nam bila ista mogućnost kao i malo pre, bilo bi markiran podatak i mogli bi ponovo da ga izmenimo, a sa cancel poništen je unos u ćeliju i možemo da unesemo ponovo. -10. Ako kliknemo retry, ostao nam je podatak samo što je markiran i da dozvoljava nam mogućnost da promenimo podatak. Znači cancel je slično, samo što cancel izbriše podatak, to je poništi uopšte unos, a retry nam pokušajte ponovo, nam daje mogućnost da izmenimo ovaj podatak. Slične su opcije jedna drugoj, samo što cancel skroz izbriše podatak. Znači u ovom slučaju kada izaberemo stil stop, ne možemo da ostavimo podatak, ne može da ostane podatak koji nije ispravan, nego mora da se unese drugi podatak ili sa cancel da se poništi uopšte unos podatka u ćeliju. Šta od ova tri stila koristiti? Pa naravno ono što vama odgovara, samo jedno upozorenje, koliko vi pravite neku Excel tabelu za nekog drugog koji se ne razume previše u Excel, najbolje je izabrati jednu od prve dve opcije, information ili warning, jer u te dve opcije postoji mogućnost da ostane uneti podatak i ako ste vi napravili ograničenje, ne znate vi da li će korisniku nekada zatrebati da ne poštuje ograničenje ili da unese baš podatak koji neće biti odgovarajući za ograničenje. Iz tog razloga ako stavite stop u tom slučaju neće on moći da unese i neće ni znati šta se dešava ni kako da isključi ovu proveru. Po meni bi najbolje bilo da se stavlja uvek warning, jer tu imamo sve mogućnosti i nastavka rada sa neispravnim podatkom i promjena podatka ukoliko i dalje smatramo da je stvarno taj podatak neispravan. Više bi bilo kao upozorenje na ispravnost podatka.